Shadow Production predstavlja. Mi ostvarujemo vaše snove. Trenutak iz sna. Ja sam Tamara Kostić. Ovo je priča o hrabroj ženi koja je preživela tragediju koja je razorila celu porodicu. Sudbina joj nije bila naklonjena, ali je ona svojom energijom, trudom i borbom uvek gurala dalje. I njena ispovest može da bude primer da kroz život nikada ne odustajemo. Tamarina snaga i volja bili su jači od bola koji ona zauvek nosi u svom srcu. Oduvek je maštala o srećnoj, zdravoj i velikoj porodici. Nažalost, život joj je mnogo dao, ali i mnogo uzeo. Ja i Aleksandar smo dobili troje dece. Znači, prva devojčica je bila Teodora. Ona je rođena 5. juna 2008. godine. Nažalost, rođena je sa velikom kompleksnom srčanom. Znači, desne strane srca nije postojalo. Prvo dete, prva radost. To je naš anđeo. Teodora je bila plavi devojčurak. Znači, Teodora je imala mamine plave oke. Teodora je imala plavu kosu. Teodora je bila što hoće, hoće. Što neće, neće. Čini mi se, kad je najteže bilo, njoj. Bila je na sne. Isto kao i njena mama. Teodori je urađena operacija na srcu da bi se kao to njeno stanje stabilizovalo. Teodora je imala ovde rez i po sredini. To je u grudnom košu. Je imala rez. Pored svih tih, da kažem, i loših stvari, kontrole, doktori, ovo, ipak je to jedno životno iskustvo koje ja ne bih menjao nikad. Pa to je bilo nešto najlepše. Znači, ja imam još dvoje dece, ali za nju je bilo, ne znam, prvo dete, prva radost. Meni je tih dve godine kao 200. Ja sam bio jako emotivno vezan za nju. I za mene je to bilo nešto najlepše u životu. Anđeo je bila i kad se rodila, Anđeo je i sad. Najteže je bilo to sa njom, to odvajanje sa njom, kad sam ja krenula u bolnici sa Veljkom, na porođaj. Gde je ona, tad ideš, rodiš meni, batinu i jednu sliku zajedničku, nažalost samo jednu, njih dvoje, kako je Veljko bio na krevetu, gde je ona njega mazila, to je njen bata Eljko i... Nakon dolaska iz porodilišta sa Veljkom, ja primećujem kod Teodore promene. Promene da je dete, stavim ga na nogice, ono padne. Ja primećujem kod Teodore promene. Stavim ga na nogice, ono padne. I njen tata je... Njoj je bio sve na žalost i kad je preminula, znači to je bilo u Tiršovoj, zadnje reči su je bile, tate, gde si? Znači, to je bilo... Kad sam krenuo za Beograd, ja nisam razmišljao o tome da kad stignem, da ću dobiti vesti koje sam dobio. Ona je poželela tate da je donese lutku, ali Teodora kad je preminula, njih je razdvojilo neki desetak minuta. Ali sudbina nije, da kažem, tako htela i
Eto, 10 minuta nas je delo. Nažalost, tate doneo lutku i pelene sve to, ali nije imao kome deda. To je da je izgubio Teodor. I nažalost, pored te lutke išao da uzme, da nađe pogrebnu opremu da je vratimo u Nišu. Nažalost, tate doneo lutku. Nije imao kome deda. Zadnje reči su mi bile. Tate, gde si? Pa ona to uglavnom krije kad je tužna. Da mi to ne bi videli, da se mi ne rastužimo. Ali neki put to bude jače od nje. Prisjeti se na Teodoru i krene da plače, bude emotivno. Malo, pa prestane da ne bi mi to pogledali, da ne bi se mi rastužili. Mislim, nje nema ovako, ali je sa nama tu i za dobro jutro i dobar dan i laku noć i tu je. Pola srce njenog, a pola je Veljkovo Glenkino. Anđeo je bila... Kad se rodila, Anđeo je... Sad. Ona je bila... Anđeo. Posle 2 godine dobijemo i Lenku. Živimo 10 godina normalan život. Nakon 10 godina, 2. avgust. Deca na selu kod moje majke, kod babe. Mi normalno idemo na odmor da budemo i mi sa decom. I Lenka je bila... Nije ništa je jela, gubila je kilograme mnogo brzo. Samo jela neke grickolici i nešto i non stop je noću pila vodu. Tad smo se vraćali sa Stare planine. Lenka je uveče krenula nešto da priča u snu i videli su da nije bilo dobro, to je mama. Lekari, intenzivna nega, kritično stanje. Da ona nije videla da meni nije dobro, ne znam da li bi ostala živa. Lenka je već bila tad u komi kad smo otišli kod neke doktorke. Da... Pada u teškoj ketocidozi. Da nismo stigli na vreme. Ja mislim da bi Lenka i tad i ona umrla i da mama to ne bi mogla da preživi. Nije lako da čovjek proživljava nešto što je već proživeo. Kad je Teodora pošla za Beograd, ja sam jedan od hitne, iz mojih ruku otišla. Kad se desilo to s Lenkom, opet ja. Ja kažem, Bože, zašto 2 puta? Plašio sam se, pa ja i tada smo išli, on u nekom trenutku nije mogao čak i da vozi, pa stao pored puta. Isto to doživjela njenu smrt i posle 10 godina se meni to dogodilo sa šećem. To je za jednu mamu previše. Strese. Lenka koja je bila, pa da kažem, bukvalno polumrtna. Bukvalno polumrtna. Imamo dijabetes, svi smo u tome i dijabetes je stanje organizma, nije bolest. Pa po neki put je teško, po neki put lako, ali je sve lakše kad je mama tu i tata. Kad god ta njena insulinska pumpa, pošto ima na njoj neki alarm i za visok, nizak šećer, zapišti, svi smo mi nekad u grču. Kad znaš da imaš nekog pored sebe na kog možeš da se osloniš. Ja idem logikom, posle kiše ide sunce. Kod mene duše sad neki grad udario, ali bit će sunca. Kad bude granulo, bit će. Mama je najbolja na svijetu i svako je poželao tuma. Mama radi i previše nego što treba. Radi 3 posla u vrtiću, u prodavnici, čisti stanove. Sve. Radi što? Radi sve da nama bude dobro. Više čini za nas i za tatu nego za nju sam. Mama je zaslužila zato što
što je sve preživjela da uradi nešto za sebe. Skoro nikad ništa ne radi za sebe. Mama je za Miću prijavio Veljko, ali smo se dogovorili da nećemo da je kažemo da to bude iznenađenje. Mislim, meni Veljko kaže, mama, ja bi najsrećniji bio kad bi ti, ne znam, imam stomak, onako malo lice, ali meni to ne mislim, ako me neko voli, ovako volit će mi onako. Realno. Prijavila sam se, budem lepa, nemam pojma, da učinim njima to. Pa mamu zamišljam, ne znam, kao da se opet rodila. Da, nasmejana i prirodno lepa. Bolne rane na Tamarinom srcu ostavile su dubok trag na njenom telu i licu. Uticale su na to da ona izgubi samopouzdanje i samopoštovanje. Ne mareći nikad za sebe i svoje želje, već samo za druge, ona je potpuno zapostavila svoje zdravlje, što je narušilo i njen fizički izgled. Srećom, za nju je uvek bila tu njena porodica, njeno utočište i snaga. Mama, ja te volim najviše na svetu i voljela bih da trenutak istina ostvari tvoje snove. Opet kažem, posle kiše ide sunce. Uvek dođe to sunce, pa kad? Kad tad ono dođe. Da, i stvarno je tako. Posle kiše dođe sunce pod imenom trenutak i sna. Vreme je da se težak život pun prepreka bar malo olakša. Da se ispune snovi Tamarine dece, da vide mamu srećnu i lepu. Za ostvarenje snova je zadužena naša Tijana. Da lepim vestima koje Tamara ne može ni da nasluti, promeni tog dana, a nadamo se i života. Donosim lepe vesti Tamari na vrata. Nadam se da će da se ogledu. Dobar dan. Zdravo, dođi. Zdravo, draga Tamara. Došla sam sa najlepšim mogućim vestima. Izabrana si za svoj trenutak i sna. Čestitam ti. Ne. Da, da, da. Dođi. Prvo sam morala da je pripremila je to ona. Samo ovo nije za ono ko ima slabo srce. Onda da kažem. Presrećna je zbog toga i mislim da je to najpozitivnija stvar koja je se desila u nekom tužem periodu. Da, uspeli ste da nas obratite. Jesi dobro. Ajde, smiri se malo, ali da znaš da imamo samo 5 minuta. Vi ste neozbiljno ozbiljni, dobri, a tu se poklapamo nekako. Brrr, to ne znam. Pa stvarno ideš? Pa nije ovo zezanje. Ajde, spremi se i krećemo. Ja očekujem sve. Remont od malog prsta, ne znam šta da očekujem više. Osjećam se super, zato što ste došli i zato što ćete mami ostvariti snove. Šok i neverica. Pomešane snažne emocije Tamare i njene porodice nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Potrebno je ostati pribran i spakovati sve neophodne stvari. Ispred Tamare je neizvestan dan pun iznenađenja. Jedino što mi sad moramo da sačekamo da vidimo da li će njoj rezultati biti dobri. Ukoliko su joj dobri rezultati, mi smo nju izabrali. Jel' okej? Okej, ajmo sad da ispratimo, hoćemo da ispratimo. Tamara, jesi spremna? Gledaj, ona ne zna gde je. Ja, majko. Vidi, i on je krenuo da te isprati, Tamara. Da. Ne. Da. I on mora da se poljubi i pozdravi s tobom. Kako drugačije. Ljubav porodice je najsnažnija pozitivna energija koju možemo da dobijemo. Život u takvoj sredini može samo da ojača pojedinca, da da vetar u leđa i ohrabri nas za sve životne situacije. Rastanak sa mamom teško pada svim članovima porodice, a posebno deci. Veljko zna da su ispred mame sati neizvesnosti, a njegova prva i jedina želja je da mama bude srećna i zadovoljna. Sada nas nekoliko sati deli od istine. Da li Tamara ostaje u serijalu ili je vraćamo kući? Ništa, ne brinite, u sigurnim je rukama. Ljubimo vas, budite dobri.
budite dobri. Sve znate. Ajmo da ostvaruješ svoje snove. A? U neku lepšu budućnost. Najljepšu. Ajmo. Tamaru sa velikim zadovoljstvom očekuje stručan tim bolnice Colić, koji sa više od 30 godina iskustva radi u službi zdravlja i lepote, vraćajući svakodnevno osmeh na lice pacijentima širom sveta. Na čelu bolnice nalazi se vlasnik i direktor primarius doktor Milan Colić. Tamara nas sada čeka, idemo da vidimo da li sad sve ovo o čemu pričamo može da se izvede, da napravimo neki preoperativni plan i da vidimo da li će nam biti pravi kandidat, pa ćemo onda lako dalje. Pa što se tiče treme, pozitivne treme imam, što se tiče straha, ne. Glavom kroz zid, glavom kroz zid, mislim. A vas, doktore Milane, jedva čekam da upoznam. Tamara, kako ste? Da. Dobro, ima malo treme. Pozitivne. Pozitivne, dobro. Pozitivna trema je onog momenta kad sam ušla i kad sam videla doktora Colića, znači, prosto ne mogu da verujem da sam došla ovde gde sam sad. Još uvek ne znam gde sam. Sad je na nama da porazgovaramo i da popričamo o tome šta je princip onaj da poštujemo hiruški, znači da najmanjom intervencijom postignemo najveći efekt. Šta vama smeta najviše? Evo, gledamo ogledalo zajedno, vi mi pričate. Pa stomak. Ponosna sam na svoj stomak, ipak je tu bilo troje dece. S jedne strane, a s druge strane je groza. Kad se u drugom stanju, ti mišići se rašire, stomak se naduje, pa se onda vrate nazad, ali se nikad ne vrate u tačku odakle su krenuli, već bude malo šire, malo šire. Pa taj problem zovemo dijastaza. Znači, mi ćemo da prešijemo te mišiće, napravimo zet plastiku kao da niste izlazili iz teretane, tamo će da bude tvrdo i zategnuto. Ovo ćemo sve da skinemo, ali će ta koža kompletna koja je ispod, koja je oštećena i koja ima negde istrije, koja se širila, skupljala i tako dalje, ona će biti negde eliminisana. Ova koža silazi u ovu srednju liniju, a ovaj ceo deo ide negde napad. Rez je skroz odavde do ovde. Međutim, on uđe u svaki veš, ne vidi se. Pacijenti moraju da pomognu doktorima, da doktori postignu najbolji mogući rezultat. A posle toga morate budete spremni da se posvetite sebi. Nema nošenja tereta, nema fizičkih aktivnosti. Pa ja radim na državnom poslu, a imam i privatni posao. Privatni posao znači u prodavnici u naselju Gaji, po potrebi čišćenje stanova, znači kom treba. Posle 12 skidaju konci, a 6 nedelja u principu vodite računa o sebi da nemate baš neke, ajde kažem, teže aktivnosti. U tom periodu zahtevamo intenzivno mirovanje. Mirovanje znači može kuhinje, može toalet, može izlazak negde, ali ne može nošenje cegera sa pijace, ne može podizanje tereta, ne može dizanje dece, ne može vožnje automobila, može da se desi nešto i tako dalje. Za mene je dovoljno spavanje 2 sata. 3. I akcije, akcije, samo akcije, mislim. Ne znam. Ne znam uživati. Nikad nisam uznala. Nije to sve baš bilo lako proći kroz sve ovo kroz što ste vi prošli i sve je to ostavilo dosta nekog traga. Pa to su i suze radosnice i suze... Ne znam. I tuga i sreće. Razumemo se. Neka suze za sada ostane tu negde kod vas, pa ćemo posle radosnice da plačemo od sreće kad budemo završili sve. Doktor je primetio suze, mislim, opet, to su... Suze radosnice sad. Plaču iz raznoraznih razloga, ali obično posle tog plača ide po neki osmeh. Da bi ušli u ovu više nego ozbiljnu operaciju i proceduru, moramo da imamo kompletno još neke nalaze. Treba nam tu kardiološki pregled, treba nam laboratorijske analize, treba nam da vidimo da je ona u potpunosti zdrava i da može da bude dobar kandidat za operaciju. Ne plašim se ničega, prošla sam mnogo, mnogo gorih stvari, ali ovo je san. Neki, ne znam. U PULS kardiološkom centru sve predoperativne analize odradiće jedan od najboljih kardiovaskularnih timova u zemlji,
koji će precizno i efikasno dijagnostikovati i dati svoje mišljenje o zdravlju kandidatkinje. Ukoliko rezultati budu dobri, Tamara ostaje u serijalu. Ukoliko nisu, nažalost, njeno učešće se ovde i završava. Dobro jutro. Dobro jutro. Lepo sunčano jutro, idealno za rad. Hoćemo li? Hoćemo. Dobro. Ajde prvo da se dogovorimo, da vidimo šta ćemo. Njoj je potrebna, da kažem, klasična, ono što mi kažemo... Kompletna. Dermolipektomija sa abdominoplastikom, ali da prevedemo zatezanje kompletno i muskulature, znači mišiće prednjeg trbušnog zida, ali i uklanjanje viška. Tog viška, zaista koliko vidim, evo, imao baš dosta. Kako si? Oko. Ne znam. Da vidim te oči, divi. Frkice. Malo. I ovde imamo dosta veliki višak. Ovde bi možda mogli malo liposukcijom da destrukiramo i da uradimo. Kože je dosta stradala, ima mnogo strija koliko vidim. Pupak, kako kažeš, gleda na dole. Mislim, jel, postavljene, to moramo u principu da okrenemo u drugom smeru, potpuno. Šta ste ti sve radili od rezultata danas? Svašta. Krvna slika, EKG. Ultrazvuk srca. Dobro. Mislim da ima i dosta veliku dijastazu. I nju moramo negde... Čim ima toliko dece, sigurno ima dijastazu, a te strije lateralno sa strane će da ostanu dosta nisko dole. Najveći deo strije će da ostane. Neće se vidjeti uopšte. Šta mislite o licu? Ima dosta volumena dole ovih psećih obraščića, pa da uradimo endolift. Sad imamo odličnu novu tehniku da probamo da zategnemo tu dolju trećinu lic, endolift. Da. Sad će da vam stigne kovartica sa tvojim rezultatima. Dogovorili smo se da na kraju rezultata doktori napišu da li je sve u redu ili nije. Dokoliko je sve u redu, drago moje, oko moje, nastavljaš sa nama dalje i ideš na operaciju. Ukoliko nije sve u redu, vraćamo te. Evo ga, profilni snimak. Ovaj deo, ovaj ugroćemo apsolutno da popravimo. Jel da? Tu se još bolje vidi, tako je. Tu se još bolje vidi. Da se zvuče ta ivica donje vilice i tamo ne to bude kako valje. Sad kad smo došli do ovde, još da preguramo i ovaj korak. Pregurali smo sve. Pregurat ćemo i ovo. Tako je, volim što si pozitivna, što tako razmišljaš. Samo tako nastavi i nadam se da će sve biti ok. Biće. Što bude, biće. Možemo, glabela je ovde, mislim, jako izdržena. Ovo je stvarno, čak retko vidimo baš ovoliku dubinu ove bore. I to centralno postavljeno. Neverovatno koliko i to centralno postavljeno. Tačno, simetrično i sa jedne i sa druge strane, ali retko ovolika dubina, mislim, to stvarno... Moramo proveriti da nije samo ožiljak od nečeg. Jer je baš redko da je ovoliko. Djelo je kao da je kod nečega, ali nije. Da. Ne, ovo je zaista bora. Iščekivanje. Kraj, stigli rezultati, izvolite. Hvala, draga moja, hvala. Gospodje. Da slučajno na mašinu, znači tvoji su. Da to. Joj, draga moja. Nek nam je se sreću. Ništa i ne vidim. Sada. Pa ne, treba ti da vidiš ništa. Ja sam videla. I ne mogu više da čekam. Dobri! Jo, bre. Tu sigurno ne mogu više. Da vidimo još jednom. Pa je to. Još jednom. Dobri rezultati, sve... Ej!
Nema još odmora, nema još da odahnemo. Sad ideš na operaciju. Da te spreme i ja te ostavljam u sigurnim rukama. Što se do mene, ja sam uradila. Mogu ja malo da odahnem, valjda? Idem u kafanu da pevam Plava oko Plakaloje. Ajmo. Dobro, hvala svima. Ajmo da radimo. Tamarini snovi počinju da se ostvaruju i pripreme za operaciju mogu da počnu. Stručan tim bolnice Colić odmah kreće u akciju kako bi kandidatkinji vratili samopouzdanje. Renomirani specijalisti plastične i rekonstruktivne hirurgije precizno obavljaju operaciju stomaka. Novi izgled biće ženstven i prirodan. Nakon što se operacija završi, dolazi vreme da se Tamara odmori. Gledate Trenutak iz sna. Posle nekoliko dana i uspešnog oporavka, došlo je vreme za C Dental Center. Prvu dentalnu kliniku koja spaja na jednom mestu tri osnove za savršenu stomatološku praksu. Dijagnostički centar, stomatološku ordinaciju i protetsku laboratoriju. Tamaru očekuje tim od preko 30 stručnjaka iz oblasti stomatologije, na čelu sa doktorom Vladimirom Čakanom. Evo ovako, ja ću da vam predložim prema ovoj fotografiji šta mi možemo da uradimo, da važi? Da. Nažalost, u njenom slučaju mi nismo u mogućnosti da ugradimo implantate u gornjoj vilici, obzirom da su ti zubi izvađeni pre 10 godina, da je greben vrlo tanak, oštar kao žilet. Mi ovde imamo načeli 5 zubića, evo ih ovde. Ukoliko želite da rad bude sa veznim elementima, tečmenima. To su vezni elementi koji bi trebali da se urade na budućim keramičkim krunicama. Mogu biti sa kuglom, mogu biti sa klizačima. I napravit ćemo tu dva vezna elementa. Jednu parcijalnu skeletiranu protezu, koja će biti u vašoj bočnoj regiji, s obe strane. C Dental Center nudi najsavremeniji metod dijagnostike. Reč je o 3D radiogramu. Preciznost ove vrste snimka nudi najdetaljniji uvid u stanje kosti i zuba obe vilice. Ovo je gornja vilica, maksila. Gornja totalna proteza uvek stoji bolje nego donja. Zato ćemo u donjoj vilici da uradimo 5 keramičkih kruna i na tih 5 keramičkih kruna napravimo vezne elemente i jednu parcijalnu skeletiranu protezu. Kada se dobije prva proteza, ona uglavnom bude grozna, velika konstrukcija u ustima, uglavnom smeta, tako da pojavom tih atečmena moći ćemo da rešimo njenu retenciju, stabilnost, bit će zadovoljna. Kada dobijemo protetske nadoknade, moći ćemo i da grizemo i da žvaćemo i da se smejemo i da se ljubimo i da ima jedan novi život, važi? Da. Odlično, odlično. Ništa, Tamara, nema više pitanja? Ne. Samo da radimo? Idemo da radimo. Idemo da radimo. Ajmo. Sve intervencije idu po planu, vreme je da se okrenemo i prevazilaženju unutrašnjih strahova, nagomilanog besa i kočnica koje nam često ne dozvoljavaju da idemo napred u životu. Uz savete tima psihologa, naša Tijana je dobila instrukcije za simboličnu terapeutsku vežbu za Tamaru koja za cilj ima oslobađanje od negativnih misli i osjećanja. Pored vežbe, pripremili smo i predivno iznenađenje. Šta misliš, šta je iznenađenje? Mislim, neću da te vodim na more ovako, s ovim obećavam. Ali vidjet ćeš, ima smisla. Ti si žena puna pozitivne energije, koja pruža ljubav svugde, gde god da se pojavi. To se toliko osjeća sa tobom. To znaš, toga si svesna, jel tako? Imaš predivnu porodicu koja te mnogo voli i podržava. I oni su preslatki i predivni. I sad želim da ti pustim prvo jednu poruku, a posle će ti biti jasno zašto smo danas ovde. Jel može? Može. Ti spremna? Yes. Mama, volimo te puno, jedva čekamo da se vratiš, najveća smo ti podrška. Mua. Puno nam nedostaješ, jedva čekamo da se vratimo i da te zagrlimo. Mama, vrati. Nedostaješ nam, jedva čekamo da te zagrlimo. Juhu, vidi. Kako se lepi. To je moj život. Predivni su, ali ja dobro znam da ti imaš mnogo tuge u sebi
I konsultovali smo se sa timom psihologa, koji su nam rekli da ti tu tugu i bes nakupljenu moraš negdje da izbaciš iz sebe. Jesi spremna? Spremna. Daj. Ajde, idemo, taci, da izbaciš sav taj bes iz sebe. Vidi kako sam ti krnticu spremila. Bombonica. Stalno potiskivanje stresa, besa i negativnih misli dovodi do gubitka zdravlja. Trenutak i sna nije ispunjen ako se ne oslobodimo negativnih osjećanja koje nas tište. More, ovo ću primjenjivati od sada terapija, psihofizička. Mama, volimo te puno, jedva čekamo da se vratiš, najveća smo ti podrška. Puno nam nedostaješ i jedva čekamo da se vratimo da te zagrlimo. Mama, nedostaješ nam, jedva čekamo da te zagrlimo. Ajde, taci! Ajde! Kao da je palo nešto. Znači, bum! Otišao, ne znam. Ovako, a onda sine je bilo bambere, bambere, odlično. Mnogo mi je dobro. Kod nas je sve dozvoljeno u trenutku i sna. Ne znam kako da opišem, ali je lepo. Lepo osjećaj. Ovo samo u trenutku i sna ima. Da izbacimo sve negativne emocije, da se pozdravimo sa svim lošim u svom životu, koliko god je to moguće. Znamo da neke boli nikada ne prolaze, ali neka sa ovim ode sav bol i sva tuga koju ti osjećaš. I krećemo od početka, novi početak. I da kreneš. S početka. Da, sve iznova. Nek sa ovim ode sve loše u tvom životu. Nastavljamo dalje da unapređujemo Tamarin život. Renomirani lekari klinike za estetsku hirurgiju Medica Estetika će nakon detaljnih konsultacija odrediti koji anti-aging tretman će unaprediti njenu prirodnu lepotu. U ovom najsavremenijem estetskom centru očekuje vas tim vrhunskih stručnjaka na čelu sa doktorom specijalistom medicine Marinom Stolić. Tamarice, kakve su vaše želje? Šta biste vi uradili na licu? Kako ja vas da usrećim? Na mom licu ujutru kad pogledam u ogledalu, znači vidim ožiljke, vidim bore, vidim bubuljice. Nisam imala vremena za sebe. Znači, negovati lice, to je za mene bilo pomisao samo. Za početak bih radila malo botoksa na čelu i na glaveli. I kad nam to bude prodelovalo za jedno dve nedelje, onda ćemo još malo tu da dodamo ili nekog stresa za biorevitalizaciju ili malo hialurona da bi baš ono maksimalno izlačali kožicu, jer vidi se da su vam se već urezale borice, zato što vjerojatno ih malo duže imate. Onda ćemo da uradimo malo nazolabijalne, onda možemo malo usne. Što se tiče nege lica, znači ja ne pamtim poslednji put kad sam kremu, znači stavila na svom licu. Opet kažem, to je za mene nekako neki luksus koji bolje kupiti nešto deci i porodici nego sebi kremu za lice. Uvek je potrebno kumulativno dejstvo više terapije. U ovom slučaju primenit ćemo nekoliko frakcionisanih radiotalasa i očekujem rezultate otprilike oko 80%. Da nije bilo deci Aleksandra, ne bi bilo ni mene ovde sada. Hvala im. I ovo je sve zbog njih. Danas već krećemo u akciju. Ajde, jedno čekamo. I ja isto, krećemo. Nemoj da bude da sam se uplašila, sad ove suze nisam.
Ovo su emocije. Ponosna sam što sam njima majka, posebno Veljku. Napokon, nakon toliko vremena, Tamara uživa u tretmanima u medici estetici. Nikada nije imala vremena za sebe, ali zato tu je dr. Marina Stolić, koja je potpuno bezbolno uklonila znakove starenja sa Tamarinog lica i učinila da oni nestanu kao rukom odnešeni. Naglasila je njenu prirodnu lepotu i koža je sada osvežena i mladolika. Ali tu nije kraj. Tamara je bila baš super. To je tip pacijenata koji opuštaju doktora. Volim takve pacijente. Ne plaši se ničega, kaže doktorka, mene ništa ne boli. Tako da smo skroz opušteno primenili šta smo hteli. Malo hijaluronskih filera za nazolabijalne bore i borice po obrazima i botox za regiju čela, glabela i oko očiju. I spremni smo za drugu fazu, frakcionisani radiotalasi za 15 dana da bi imala gladak ten bez pore i ožiljaka. Sa novim osmehom ulazimo i u pripreme za veliko finale. Tim lekara C Dental Centra je svojim magičnim rukama napravio neverovatnu promenu na Tamarinom licu. Konačno će imati osmeh kog se ne stidi i koji je ne skriva. Sad ćete da izađete na ogledalo, da vidite, da zažmurite, da zamislite želju. Za ovakav osmeh sam čekala jedno 12 godina, ali došla do njega. Ajde da vidimo osmeh. Da vidimo taj osmeh. Sanjam, a u stvari, ovo je istina. Beli zubići. Hvala. Ništa, od srca. Mislila sam da ću da padnem. Znači, osjećaj, kad sam videla zube, osmeh... Ništa ne. Nije mi dobro. Osmehom, kroz život. Sa belim zubićima. Tamara stiže na dogovoreni tretman u Mediku Estetiku. Primenom najinovativnijeg laserskog tretmana i tehnikom Sublime Ense Blative postiže se efikasno i trajno uklanjanje ožiljaka. Korak po korak i sve smo bliže ostvarenju njenog trenutka i sna. Moja misija je uvek kad pogledam klijenta da ga učinim lepšim i mlađim. Prosto praktičniju frizuru da nosi kada je i sama opere kod kuće, da nema tu nekog preteranog namešanja. Njena kosa je svakako kovrđava, tako da dobrim šišanjem to vrlo lako može da se namesti i sredi. Iznijansirala bi joj kosu, tako da nema preveliku obavezu što se tiče bojenja svakog meseca. U tome bi nam jako pomagali preparati koje mi koristimo u salonu. To su Retkjan i Matrix, koji nam olakšavaju dalju negu i proceduru samog stilizovanja kose. Tako da, Tamara, možemo da krenemo. Ona ima masno lice i samim tim ćemo morati da stavimo pudere koji su adekvatni masnoj koži, a to je da popunimo te njene proširene porice i da uradimo ten koji neće svakako nakon par sati nestati sa lica, što je običaj kod masne kože. Ona ima malo otečan kapak i samim tim ćemo raditi korektivnu šminku kako bismo anulirali taj kapak, kako bismo ono lepo plavo oko njeno što više mogli da istaknemo i da otvorimo samim tim da taj kapak malo vizualno podignemo. Njena šminka mora da bude blistava, ona prosto ne može da ima jaku, tešku šminku koja će da optereti njeno lice, pogotovo ne ništa tamo što će opteretiti oči i samim tim umanjiti lepotu tog njenog plavog oka.
Posle mnogo truda i želje da se Tamari pomogne, ceo tim trenutka iz sna željno iščekuje da se ova žena borac, majka, supruga i naš veliki prijatelj po prvi put pogleda u ogledalo. Da li će Tamara biti zadovoljna? Pokazat će sekunde ispred nas. A sada, veliko finale! Prošlo je tačno dve nedelje od početka Tamarinog procesa i vreme je da vidimo šta smo to uradili. U ovom ogledalu se sada gledam ja, ali za koji trenutak stiže Tamara i po prvi put će videti sebe u ovom ogledalu. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Tamara! Ne mogu da verujem. Frizura, sve ti je na mestu, savršena si. Jesi spremna da vidiš kako izgledaš? Yes. Tri, dva, jedan. Ovo ja. Zadovoljna. Prezadovoljna. Kako ne? Treba ti sad malo vremena da se navikneš. Mnogo sam lepa. Jesi, deci. Okreni se malo krug. Mnogo lepo. Došlo je vreme da pozovemo porodicu da pogleda kako izgledaš. Jesi spremna? Da. Sigurno. Vreme je pregazilo izgledom mnogo starije. Sramota me je da se smejem. Ne uklapam se u okolinu zbog svog izgleda. Ovakvim mislima došao je kraj. Ogromna ljubav i podrška porodice Tamaru je ohrabrila na učešće u emisiji, a sada je vreme da ona svojim osmehom svima vrati veru u bolje sutra. Emocije rastu. Ushićenje je veliko, jer nakon toliko godina patnje došlo je vreme za novi početak Tamarinog života. Vreme je da uhvati svoj trenutak i sna. Porodice, izvolite! Razplakala sam zato što su to bile suze radosnice. Ja nisam mogla da veram da će mama tako lepo izgledati. Mama mi deluje kao najlepša osoba na svetu. Da, da, kad sam je video, znači ja mislim da ona sad blista jednostavno. Puna je nekog samopouzdanja. I ima tu pozitivnu energiju. Hvala. Ne. Od sreće smo zaplakali svi. Ne znam, kao da je neka druga žena. Uspeli ste da ostvarite njen san. Ko se sve rasplakao? Svi. Ti si pokvarila šmink. Šta kaže muž? Fenomenalno. Da može. Veljko, čekam tebe da čujem tvoje reakcije. Prelepo, što ne znaš. Nisam ni očekivao ovo prelepo. Ne znam što da kažem. Nova mama. Juh!
lepo to ženio. Tata se ponovo oženio. Umo, pa napraviti još jednom. Taman sve iz početka, može? E već obacam sveće. Ajde, ko uhvati? Ajde, uhvati da se udeš ponovo. Može? Tri, četiri, sad! A trebala je mama da se ude još jednom, ali nema veze. Sledeće je on. Za tebe još je rano. Jedan grupni zagrljaj. Pa za nju ovo znači novi početak. Pun neke sreće, zadovoljstva i stvarno je odlično. Presrećna sam zbog mame. Taci, obećala si sad samo osmeh, jel tako? Nema više ona pesma, šta smo rekli? Plavo. Nema, plakalo je, sad samo smejalo se. Super muž, super tata, svako može biti otac, ali retko ko može biti... Jao, preslatko, predivno, predivni ste ljudi, uživajte, samo osmeh. Baci sad, samo osmeh. E pa, dragi moji, ovo je bio Tamarin trenutak i sna. Ukoliko priželjkujete svoj trenutak i sna, šta čekate? Pa mi smo ovde, nećete verovati, apsolutno, isključivo, samo zbog vas. Čekamo da ostvarimo vaše snove baš ispred ovog ovde ogledala i čekamo baš na vaš poziv. Hvala Butiku 13 i hvala Misteri Šuzu što su nam omogućili da evo i ja večeras ovako blistam zajedno sa našom učesnicom. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme, na istom mestu. Ljubim vas, lepe snove želim. Ćao porodico, uživajte! Došli smo do kraja još jedne uspešne misije, a početka novog i lepšeg Tamarinog života. Promena je neverovatna. Na njenom licu vidi se sreća i ushićenje. Njene predivne oči sada zrače samo pozitivnom energijom. Ja sam Tamara Kostić, a ovo je bio moj trenutak i sna. Velika ekipa serijala Trenutak i sna vratila je Tamari veru u sebe, sačuvala zdravlje i dala vetar u leđa za bolju i srećniju budućnost. Gledat ćete. Ja sam Adrijana Jovanović. Uništeno samopouzdanje zbog majke monstruma. Maltretirala me fizički, tukla me u stomak. Da mene onako biju, ne bi mi bilo dobro. Jednostavno. Uništeno. Ja sam došla danas da ti ostvarim sve tvoje snove. Tračak nade kuca na vrata. Mama je dugo čekala da tića dođe. Kad vidim mamu na finalu, mnogo ću je pozdraviti. Plašim se rezultata. Ovde je tvoja sudbina što se tiče trenutka i sna. Da li su davno srušeni snovi postali stvarnost? Mama je lepa. Prelepa. Vi ste nam promenili život. Ja sam Adrijana Jovanović i ovo je bio moj trenutak i sna. Ne propustite Adrijanin trenutak iz sna.